I pozdrav svima ljudi, ja sam Snovatik, a danas igramo Hunger Games na serveru Hazecraft. Da, valjda trebalo bi. Da, igramo to na serveru Hazecraft, Hunger Games. Ja Hunger Games nisam igrala jako dugo. Ignorišite moj skor ovdje sa strane, to nije bitno, ja sam i dalje pro. Ajdemo ovdje, ovu arenu i... Da. Ajde, ja ću se vratim kad krene, do tada uživajte. Ok, evo nas ovdje. Uzimam Kit Knight. I ovo je mapa koju najviše mrzim na svetu. Ali dobro. Dobro. Nije dobro. Idemo negdje iza. Nije render distance, mislim da nije baš najveći. Dobro. Ok, idemo. Ovaj šip neću ni da idem. Jer to znači, to je sigurna smrt. Tako da idemo odmah ovamo. Ok. A da, na ovoj mapi zapravo možete se ovdje izvan mape. Jer na jednom mjestu fali staklo. I odmah pored je Water Temple. Da, probala sam da idem tamo. Ne, nije bilo dobro. Uopšte nije bilo dobro. Izgleda mi se, iz nekog razloga mi se frames vizibito dropaju. Kad je meni savršeno u redu. I mislim da je ovo, da. Ovo je parkour. A ja sam super u parkouru. Tako da nema uopšte, ne znam zašto se vi brinete. Naravno da jedom. Nemam pojma o čemu vi pričate. Ja sam pro u parkouru. Gledajte me sad kako ovo iz prve sve pređe. Opa, nije tako loše. Ok. Sad padnem. Oho. Ohohoho. Oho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 . Ovo je jako... Ok, hvala ti. Jako dobro. Dobro, imamo dva wooden mača koje ne trebaju nam oba dva. Ali dobro. A da me zezati ima još. Ok, nema veze, idemo mi po sve čestove. Au. Mislim da je ovo neka zamka da je nemoguće da se pređe, ali dobro. Mi ćemo da upadnemo u nju. Aha, moguće. Ništa toga, ne idemo tamo. Predomislila sam se, idemo ovdje. Ovdje smo bili, super. Ovo nije sve, zar ne? Ok, moramo da pređemo ovaj parkour, tako da ćemo to da uradimo. Rekoh, tako da ćemo to da uradimo. Pa da sada mogu da pređem ni prvi deo. Šta je ovo? Šta je ovo? Ne. Eto ga. Može. Ok, prvo da mi sve često odavde pre nego što pokušam još nešto loše da uradim. Evo su Stone Sword, super. Barem da izdržimo do deathmatcha. A posle, ako na deathmatchu umremo, bit ću zadovoljna. Da. Tako da, hajdemo još gore. Ali ima neki chest, može da se ide na ovamo. Prvo da pogledam ovdje. Ako odemo dole neću moći da se vratim. To mi se ne sviđa, tako da idemo prvo ovdje. Sigurno ovdje ima nečeg, zar ne? Zar ne? Ima, naravno. Samo kad bi još da se otvori, hvala ti. Imam strele koje mi ne trebaju zato što nemamo bow. Niti string, niti ništa sa čim bi mogli da napravimo bow. Dakle sad kada se bla bla, hoću da siđem. Pomoću ovih vajnova, hvala vajnovi. I sad bismo mogli da odemo ovdje. Da. Ok, nije vredilo. Tamo ima nečeg. Brod. I verovatno svih 8 igrača timanih protiv mene. To me uopšte ne bi začudilo. Samo da ne iđemo na... Ovo neki mert.
Mislim da Merta možemo da ubijemo. Ako se baš potrudimo. O, ne idemo tamo Phantom Lexi. To se nama ne sviđa. Jer želimo da izdržimo do deathmatcha, a kad bi išli pravo u Lexi, ne bi izdržali dugo. Tako da ćemo da se popnemo na ovaj brod. I eto. Znam da ovdje ima čestove. Ako nisu već pokupljeni. Ne mogu da uzmem, ok. Ovo izgleda da je već pokupljeno. Imamo ovo, ali ovo mi ne treba. Možemo strele koje nam ne trebaju da napravimo. I to je to. Ok, ne sviđa mi se Lexi. Valjda ne ide prema meni. O, svi ovi su samo pomirali. Tako da, ok. Ako vidimo Lexi, bežimo. To je... To se podrazumeva. Zato što Lexi je Overlord. Ne znam da li traži nas ili nekog drugog. Ali mislim da je bolje da idemo na drugu stranu. Jer imam osjećaj da traži nas. Tako da... bežimo. Ili... ne traži nas, traži na 1-3-1. O, bezbedni smo za sada. Nima ove kući su gore, tamo nikad nisam bila. Ne, šta to radiš? Nope. Moj pesek je tamo. Plače, ne plače, preplakala. Zato što su njeni mama i tata otišli. Kad kažem njeni mama i tata, mislim moji. I ona plače, ali dobro. O, ok, ajdemo unutra. Opa, ovo nije bilo pokupljeno, ovo mi ne treba. Ima nečeg sakrivenog ovdje ispod. Nema, sve smo sakupili. To je divno. Ok, još 4 playera, ako još jedan player umre, mi ulazimo u deathmatch. Da. Au. Lexi, ako pričaš meni, sorry, ali ja bežim, da znaš. Neću si... Molim da ne pričaš meni. Možda je ona ovca. Lexi je ovca. Umre. Ok. Dobro. Ok, stigli smo do deathmatcha. Protiv Lexi. Imam super ideju za deathmatch. Čekamo da se oni pobijaju i mi samo završimo clean up. Da. I eto, super smo. Ok. Ok, bežimo. Ok, valjda neće odmah da ide na nas. Jer to ne bi bilo dobro. Možemo odmah da zapalimo. Ej, Lexi, hoćeš tim protiv ovog? Ajde tim. Ajde. Ajde, nemoj mene. Nemoj mene. Please, ne da se timate protiv mene. A daj. Pa to nije fair. Ej, Creeper, budi za mene, može? Čekaj, ko ću oni da se biju? Oni neko radi šta hoće. Ja ću da bežim. No! Pa daj, zašto, Lexi, neću tu gledam tebe, kako da izađem, ne. Nadam se da će Lexi umre. Ajde, ubi Lexi. Ajde, imaš bolje stvari, ajde. Šta čekaš? Ne, nemoj da čekaš, ubije. Okej. Super. Hvala vam što ste pogledali ovu epizodu, ali nažalost morat ću ovdje da prekinem. Da, ako vam se ova epizoda svidjela, slobodno stavite like, zato što to vam tako znam da vam se sviđa. Ako ništa ne uradite, ja neću da znam. A ako nešto uradite, ja ću da znam. Tako da,
Doviđenja, pa pa, pozdrav, šta god. Vidimo u sljedećoj epizodi. Da.